Da pođemo od toga kako je mi protekla ova godina. Neki bi rekli brzo, ali ako se setimo svih onih radova, projekata, svega onoga što se novo dešavalo u predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj, potrajala je ova godina, a planove prenosite i za narednu godinu. Da čujem vaš osvrt na 2018. s obzirom da nam je pri kraju sada. Pa 2018. godina je bila vrlo, vrlo radna i mi smo ne zadovoljni nego prezadovoljni. I postignutim rezultatima s jedne strane u vaspitno-obrazovnom radu, znači rezultati sa našom decom, veliki broj nagrada, i sa druge strane mnogo je uloženo sredstava, mislim na kapitalne investicije, na opremu, na igračke za decu, a sva sredstva iz lokalne samouprave. Mislila sam nikada kao ona 2017. što se tiče radova, međutim ova godina je prednjačila, mnogo više se i radilo. Sve smo na vreme krenuli i završili na vreme i uspešno i zadovoljni smo. Ajmo da pomenemo neke od tih radova. Pričali smo redovno, ali eto, za ovaj osvrt da se podsjetimo. Pričali smo redovno i treba da se priča, jer naše zgrade i sva šest vrtića to su stare zgrade. I potrebno je, stalno je potrebno neko renoviranje, rekonstrukcija vrtića, sređivanje dvorišta, ali najviše se radilo ove godine u toku leta u Prvomajskom cvetu, kao što je dobro svima poznato. Završili smo ceo prvi sprat kao što smo planirali i to je nešto od tih većih radova gde se dosta uložilo, preko 4,5 miliona iz lokalne samouprave sredstava, i od velikih radova Neven proširili smo kuhinju i rekonstrukcija krova u vrtiću Neven i u Zmaju isto rekonstrukcija krova. Mogu da kažem, to su tri vrtića gde se baš dosta radilo, s tim što smo radili u sve druge vrtiće. I sami gledamo da se svuda ulaže i radi, kao što sam i napomenula, vrlo su nam stare zgrade. Građene od 67. godine do 75. pet zgrada i vrtić Bambi jeste otvoren 2005. godine, međutim i tu ima dosta radova. I radili smo i tek ima da se radi. I u ovom trenutku se nešto radi. Recite nam šta je to? I u ovom trenutku sređivali smo dvorište vrtića, asfaltirali smo, da tako kažem, jer su nam se pojavile baš u tom delu gde nam ulaze deca rupe. Inače, planiramo naredne godine dvorište da sređujemo, međutim, sada je vrlo nezgodno kada nam deca ulaze, počinje sneg, kiša i tako dalje, i moraju deca da imaju prostor jedan bezbedan gde prolazi, jer i sami znamo kako dete se ispusti iz majčine ruke i protrči, najviše voli u vodu da gazi, a nećemo da dozvolimo da nam se deca mokre. Da malo predstavimo drugu stranu vrtića. Ono što mi vidimo, to je rad sa decom, vidimo sve što je novo u predškolskoj ustanovi. Kakav je vaš rad sa kolektivom? Da li su se u toku ove godine javili bilo kakvi problemi u kadrovskom smislu, u tehničkom smislu, da pomenemo i tu drugu stranu? Pa jeste, svi, naravno, cilj deca. Cilj su naša deca, da im obezbedimo što bolje uslove za rad sa njima i da im je prijatno u vrtiću. Međutim, sa druge strane, tu je kolektiv, tu su naši radnici, imamo ih veliki broj, što i sami znamo. Ja baš nemam nikakav problem sa radnicima. Možda iz razloga što sam i sama radnik ove ustanove i što dobro znam sve moje koleginice, što se tiče i vaspitača i medicinskih sestara, ali i drugih struktura radnika. Za ove dve godine stvarno nisam imala nikakav problem. Da li nedostaju radnici? Nama radnici nedostaju, nešto sam, skoro sam razmišljala i gledala, ukoliko poštujemo standarde, ja kažem, jedna čistačica ide po pravilniku koji već imamo na dve vaspitne grupe, ali celodnevnog boravka. Mi nemamo prvo broj čistačica potreban. Na osnovu ovog broja, jer imamo preko 1400 deteta, nama trebaju najmanje 16 radnika. Nemamo dovoljan broj radnika i nećemo ih nimati dok je zabrana zapošljavanja. Jer nemamo pravo da uposlimo nikog.
A kada su u pitanju druge tehničke stvari, da li se funkcioniše nesmetano? Prijem dece, administrativni poslovi, dakle sve ono što podrazumeva funkcionisanje jedne obrazovne ustanove, vaspitne obrazovne ustanove. Pa sam početak nije bio lak sa njima, sa ljudima koji su odmah tu do mene, mislim pravna služba, administracija, računovodstvo. Dok nisu i oni mene malo bolje upoznali, jer to je kadar sa kojim ja nisam bila dok sam radila kao vaspitač. Međutim, sve je to tako lepo leglo i ja imam sluha za njih, ali mora da se radi. Radimo udarnički, ali i dogovaramo se. I tim je dobar i ja sam zadovoljna sa njima. Prethodnih godina su dolazile kontrole iz Niša i uvek ste bili dobro ocenjivani. Da li je i ove godine to bio slučaj? Pa na osnovu toga ne samo ranijih godina, mi godišnje nama dolaze kontrole. Nismo naučili da se hvalimo, ali morat ćemo i to da kažemo da jesmo jedni od najboljih ustanova u Srbiji. I na osnovu toga, evo sada, nove osnove programa koje se uvode, mi smo jedan od prvih gradova, od septembra počinjemo sa radom novih osnova programa, baš na osnovu naših postignutih rezultata u radu. Naredne godine imat ćemo 6 meseci samo vremena za obuke. Šta to znači? Znači, od one radne knjige menjaće se radna knjiga, pa apsolutno ceo rad sa decom. Međutim, meni se to sviđa, da budem iskrena, jer mi idemo korak napred i sve što nalažu osnove programa, mi smo već krenuli da, sa nekim stvarima da primenjujemo sa decom. Imamo veliki broj vaspitača sa 7. stepenom, što mnogo znači. Kolektiv se malo podmladio, isto je plus za nas. Imamo taj pristup holistički sa decom, uključujemo sve više roditelje u našem radu. Zašto sam ja, stvarno sam mislila da je dobro da uđem u eko program, jer on traži to uključenje roditelja u radu sa vaspitačem i sa decom, i to je bio jedan od lepih načina da bi privukli naše roditelje. A i sami znamo šta znači saradnja sa roditeljima. Vrlo značajna i bitna stvar da bi se napredovalo u radu sa decom. Kao što ja imam jednom nedeljno otvorena vrata, dan samo za roditelje. To se pokazalo dobrim i to će da i u buduće da se primenjuje, jer tu ja vidim da li su oni zadovoljni, da li imaju neke želje ili neke kritike, šta god da je, tu sam da se dogovaramo. I to je mnogo dobro. Kuhinja je neizostavni deo predškolske ustanove, pogotovo kada se radi o celodnevnom boravku. Deca moraju da imaju obroke, ali imaju i oni u poludnevnim, skraćenim boravcima ovde. Kako funkcioniše kuhinja? Da li je tu bilo nekih problema? Da li ih sada imate? Da li je dovoljan broj servirki? Kako to funkcioniše? Nažalost, moram da kažem da i tu nemamo dovoljan broj radnika. Nismo ih ni imali, a sada pogotovo, jer mi imamo 300 deteta više za ove 2 godine. Znači, 300 obroka više u toku dana se spremaju i plus imamo od ove godine ugovor sa osnovnim školama 8. septembar. Dušan Radović je od prošle godine i Vuk Karadžić. A već smo pripremali hranu ranije godina za Sveti Savu samo. Znači, tu su još 100 obroka, otprilike još 100 obroka više. Znači, predškolska ustanova dnevno nekada sprema i po 1500 obroka. S tim što, naravno, ne dođu u toku dana sva deca. Ali, kad smo presek pravili, 1250 obroka pripremamo skoro svakog dana. Gde je veći broj dece? Naravno, nam treba veći broj radnika u kuhinji radi hrane. Mi ih nemamo, ali se snalazimo. Pravimo dobar raspored, dogovaramo se i nama je cilj da imamo što veći broj dece, a zatečeno stanje sa radnicama je takvo kakvo je. Mi tu ništa ne možemo. Jer opet kažem, zabrana zapošljavanja, nemamo pravo nikog da primimo. Ni u kuhinji, ni u administraciji, nama fale ljudi svuda. Niti u vaspitno-obrazovnom radu, mislim na vaspitače i sestre i tako dalje.
kažem, samo na preventivi, mi moramo da imamo radnika u svakom vrtiću. Mi imamo samo jednu osobu koja je u vrtiću LAN, centralnom vrtiću. Na preventivi nama rade sestre sa srednjom školom, što ne bi trebalo, ali je takvo stanje. Ne samo kod nas, svuda. Da li se to odražava na rad sa decom ili uspevate da onako kao profesionalci pokrijete te nedostatke i funkcionišete nesmetano? Pa nama je to izazov, iskreno. Snalazimo se. I ne znam, nemamo problem, neki veći problem. Svakodnevno sam na teren, baš iz tog razloga jer imamo veliki broj dece po grupama. Svakodnevno ulazim u kuhinju. Kuhinja je vrlo važna i bitna. Priprema se hrana za našu decu. Nemamo problem, vaspitači rade klizno radno vreme, raspored pravimo stalno, gledamo da prilagodimo. Kuhinja kao kuhinja imaju jednu satnicu i tu ništa više od toga ne može da se nešto bolje, napravi neki bolji raspored. Ali za sada funkcionišemo. I eto još da kažemo, šta ste to zamislili za iduću godinu? Vi treba da nastavite radove u Prvomajskom cvetu, ali eto da krenemo redom. Šta ste sve zamislili, a da već negde imate precizirano i isplanirano? Dosta toga je u planu šta ćemo da radimo, ali opet kažem, mi smo nepredvidivi. Desi se situacija, nešto što uopšte nismo očekivali, kao što je bio krov u Neve. Niko nije očekivao da će nama da prokišnjavaju neka mesta na plafoni. Nije ni bilo u planu da menjamo krov. Tako da može i za narednu godinu nešto, ko zna šta, da izađe što nismo planirali i što sada nije vidno okom, da vidimo šta je to potrebno. Radit ćemo dosta na projektnoj dokumentaciji. Moram da kažem da smo ove godine završili projekat za Crvenkapu i za vrtić Bambi. Znači, to nam je završeno. Radimo projektnu dokumentaciju za Lane, za uređenje dvorišta. Radit ćemo projektnu dokumentaciju za proširenje centralne kuhinje. Kao što sam i napomenula, tu nam treba će nam i veći prostor i veći broj opreme da bi se ta hrana pripremala za našu decu. Iako smo ove dve godine uložili za opremu, zahvaljujući našoj lokalnoj samoupravi, preko 10 miliona. To je sve oprema za kuhinju. Nastavit ćemo radove u Prvomajskom cvetu. Šta će to biti, vidjet ćemo. Šta nam je prioritet, naravno. I više ćemo da se koncentrišemo na uređenje dvorišta. Jer smo imali velike donacije ove dve godine, međutim nama je još potrebno dosta sredstava za uređenje dvorišta. Jer kad dođe prvi lepi dan, naša deca su većinom u dvorište. Ja mislim koliko je potrebno da bude uredno i sređeno u grupama, u unutrašnjem prostoru za decu, potrebno je i da bude dvorište uređeno i kako treba. Možda bacimo malo više akcenat i na vrtić Zmaj. Izuzetno je stara zgrada i nije rađena godinama. Da promenimo stolariju i da sredimo podove. I u drugim vrtićima sve drugo što nam je potrebno, ali o tome ćemo da pričamo nekom drugom prilikom.